Ove godine naša škola slavi 196 godina postojanja. Aktivnosti povodom dana škole su malo redukovane zbog trenutne epidemiološke situacije, tako da neće biti tradicionalne svečane akademije u Domu kulture i tradicionalne proslave. U školi aktivnosti koje su se vodile prošle nedelje i ove nedelje su sledeće. Znači, deca su radila literarni i likovni temat o životu i delu Svetog Save. Zatim bilo je takmičenja iz informatike i na kraju kviz iz istorije i geografije. Dan škole će biti skromno obeležen u trpezariji škole uz prisustvo sveštenika Polici Ivanković, koja tradicionalno dodeljuje novčanu nagradu za najbolji likovni i literarni rad, kolačara i direktora škole. Znači, skromno zbog trenutne situacije kakve je. Izdvojena odeljenja neće imati nikakve aktivnosti.